poklon koji ćete morati da nacrtate. Joj, kako je sladak! A nemate mnogo vremena. Hajde, krenite. Let's go! Bobby, jel shvataš da nema smisla da se takmičiš sa mnom? Ja ću biti najbolja. Odlično, crtam. To je to, nacrtala sam obris. Sad treba malo sačekati. Dodat ću malo šarenih detalja i to je to. Ma nema na pojma, crta neku mrlju. Sad ću vam pokazati kako izgleda pravi crtež. Moj Yoda će biti najlepši. Skoro sam završio. Tako je. Pa i ni nešto. To uopšte ne liči na Yodu. Moja palačinka je 100 puta bolja. Jao, deco, nemate više vremena. Pokažite mi vaše palačinke, hajde. Šta je Emma uradila? Wow, ekstra. Bobby, sad ti okreni svoju palačinku. Ajoj, sve se razmazalo. Dakle, Eva je pobedila. Čestitam, možeš uzeti svoju nagradu. Jupi, dobila sam novu igračku. Cool!